Jedan pesnik, češki pesnik Irži Volker rekao je: smrti se ne bojim, smrt nije zla, smrt je samo jedan zalogaj teškog života, umiranja se bojim. To umiranje nas prati na svakom koraku i što ja rekao u jednoj pesmi, ko zna, možda ovi ljudi koji prolaze ulicama su već davno umrli, a mi ne znamo da su mrtvi, jer se oni samo pokazuju da su živi. Međutim, ja u smrti imam jednu čudnu ideju. Ja mislim da ja neću umreti. Ozbiljno mislim da neću umreti. Ne to ono, živećeš večno, ne znam, u uspomeni svojih prijatelja ili ne znam, živećeš večno time što si nešto sazidao, podigao. Ljudi obično od straha odmah prave neke kuće, dižu sebi nekakve male spomenike u životu kao što su na grobljima, one nekakve kapelice i tako dalje, da bi neko ih pamtio. Opraštanje jedno, presvlačenje ovoga tela, izlazak iz ove radionice koju je taj mozak sebi napravio sebi ruke, noge, da može da se kreće, napravio pluća, da može da diše, da opstane tu, da mu transportuju hranu, da mu transportuju krv, a ovo sve ostalo, ono što je pravi život, to ne može da se ugasi. Znate šta, živjeti treba valjda tako kao kad imaš jednu veliku novčanicu pa je potrošiš celu odjednom. Ne razmenjivati u sitniš, jer za dinar se ne može ništa kupiti. Šta može da se kupi? To je to umiranje nasitno. Ja nikad nisam volao tako, ja sam sve stvari, sve novčanice svoje životne trošio odmah, trošio sve do posljednje pare, pa ću tako valjda i umreti kad budem umro. Ja stvarno mislim da ću postojati, da ću živjeti, ne u nečem drugom, ne u nekom drugom, nego ću postojati u meni samom, zato što ja mislim da ja nisam samo ovo telo. Ja sam jedan program koji je došao nama iz davnina, koji se kroz cijelo čovečanstvo produžuje i ja sam prisutan u tom programu. Ja sam u stvari mozak. Sva ova naša tela, sve ove naše lepote, sve ovo što mi sebe kinđurimo, što friziramo, sebe brijemo, se puštamo brade ili brijemo brade, brijemo kosu, stavljamo razdeljak na sred glave ili razdeljak sa strane, pravimo loknice. To su sve u stvari pakovanja naša. Mi smo spakovani i mi sebi pravimo onaj celofan. To su naše nalepnice, to nije prava priroda nas. Mi smo u stvari naši mozgovi. U tim mozgovima je upisana jedna poruka, jedan određen strašan program koji treba čovečanstvo da odgonetne. I šta smo mi uradili? Umjesto da odgonetamo te programe, mi smo sebi izmislili razne zabave. Mi smo u stanju da potrošimo deo života mučeći se zašto naš tim nije pobedio u nedelju. Mi pravimo pozorišta, mi pravimo spektakle, razne vrste predstava. Izmišljamo sebi da se kartamo, izmišljamo sebi da igramo šah, izmišljamo sebi razne zadovoljstva, vikendice, odlasci tamo. Neko živi od toga što je jednom bio u Španiji pa će još jedan put da ide na Majorku, na letovanje. Sve su to mogućnosti da čovjek ne otvori još i one prazne fioke, da se sporazumemo. Ako je tačno, pročitao sam, ovaj mozak koji mi imamo u svojoj glavi koristimo samo 1/10 njegovu. Sve ostalo kažu da ne koristimo. A ja mislim da će to nekakva strujanja, da će neko iskustvo koje sam ja dodao na neku poruku morati da ostane živo. I to je u stvari moj život, koji će trajati dok god traje čovečanstvo. Ja ću večito biti prisutan u čovečanstvu kao što će svako od nas biti ako je uspeo da jednu malu fiočicu u tim milijardama vijuga ispravi, otvori i pronađe u njoj i pročita nekakvo svoje saznanje koje će posle da se nataloži na tuđe saznanje.